Još jedno premijerno pojavljivanje u emisiji Zvezde Granda. Sanja Đorđević iz Beograda ima 22 godine. Prva pesma Oro, Jelena Tomašević. Ovde su dečko, sestra tetke i rođena sestra. Dobrodošla. Mladi ljudi ovde, dajte dobru energiju za vašu Sanju, koju žiri samo čuje, ali ne vidi zbog ovog zida. Koli miluje, milo moje, koli osete, sne ne budi, ne zaboravi ime moje kada krene da, da te ljubi kasje moje ne zbaka. Njega ljubi, mene uspava. Suza nema, koli zaigra, lepa mi je mala. Ono je, neka ne igra, za nas dvoje kasje, moje uspava. Aplauz na sceni i za sada tri potencijalna da. Viki Miljković, Ana Bekuta i Enes Begović. E sad dolazimo do još jedne pevačice. Aleksandra Radović, nešto drugačiji ritam, drugačiji tempo. U inat prošlosti, druga pesma. Ono što mene slomi, samo jačom pravi me, novi život počinje, ali bez tebe opet sam na nogama. Jača Omanula je drugu pesmu, a i prvu, ali ima mi izraz. Drugačije, šta mi ko može za Sena Bekuta, povuko Senes Begović, ostala za sada Viki Miljković. Evo vidite kako to ide klackalica. Euforija, pa onda briga. Šta će biti? Šta mi ko može sa? Pazite ovo, plus 3 na 0. Da, Viki opet kaže. Šta je ovo ljudi, španska serija? Ne, druga pesma potpuno. Svi zajedno gledamo šta je žiri rekao na ovo pevanje. Violeta se izjasnila s jednim potencijalnim da, ali Enes Begović je imao trenutak kada je pritisno taster, pa se povukao. Da, bilo je tu verovatno svega i svačega i sa vaše strane, ali evo da čujemo prvo ko je pevao. Ova devojka ima 22 godine, došla iz Beograda i zove se Sanja Đorđević. Opa! Sanja Đorđević, kao da. Moja kuma Sanja Đorđević. Viki stisnula,
Pa se ugasila. Pa opet se pa ti igraš sa tim. Pa interesantno mi je onako. Kad bi ona imala svoj stav. Ana je takođe u prvoj, posle prve pesme dala da, pa se isključila. Isto to i Enes. Ana, dala si da, pa si se isključila, izvoli. Pa, Sanja, nije to loše, ali ja mislim da ti, imaš ti talenta, ima i ukrasa, ima i ritma, ima i emocije, ima i svega, ali sve to nekako je smuti pa prospi. Dobro, prva pesma mnogo bolja od druge. Prva bolja od druge. S drugom se ubila. Slažem se i druga me toliko razočarala. Prvo, ta boja glasa i Aleksandar Radović nemaju veze jedno s drugim. Tako je. Mislim, to je, da je pevala neku rozgu ili nešto, ajde. Ja sam se baš začudila šta će ti Aleksandar Radović posle. Što ste dozvoljeli da sam odlučila? Dobro, nema veze. Viki, da ili ne? Joj, moj autobus je dobro popunio, a tek smo na početku. Ovo je bila podrška za prvu pesmu, jer mi je bilo žao da ne dobiješ nijedan glas. Sve rečeno, Enes ima pravo još da se odluči. On uvek ima poslednju reč, tako da on je džentlmen i verujem da će te on uzeti. Nema on pravo, on je bio glasio. Ima pravo. On može da se pali i da se gasi celu noć, kao lampa. Hajde vi malo se svađajte dok ja razmislim. Ne, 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 ne bi se mi svađali, mi nismo danas za to. Hajde dogovorite se vi dok ja malo razmislim, molim vas. Jesi ti semafor, Enes? Da, da, on se pali, gasi. Evo vidiš. Da! Neka si vala, Enes. E, ja sam ja, ovi djevojaka. Davide, odo ja u zabavnjake, a ti je na rejaci. Ne, sve u redu, evo, kad je rekao Davide, samo da kažem, devojčici, videli smo ovde, notirali smo, ovde su Džejla Ramović večeras sa nama i Milica Tanacković, koji su bile prošle godine u finalu. Džejla je ovu pesmu pevala, pa smo nešto govorili ovde, razgovarali. Ti si dete s Beogradskog asfalta. Vidi ovako. Finija i smerenija od Džele ne možeš biti. Ali daj mi energije, čoveče. Šta ste pocrkali svi vi koji dođete iz Beograda? Kod da su vam svi živi pomirali? Ne možeš tako. To je ovo što Jelena Aguar govori sve vreme. Pa Đorđe, ljudi, pogrešila je pesmu, ovo vam je, i u toj pesmi ma nema, ništa, da. Izbori ne, se ne sa sobom. Dobro me preskada. Moraš energije da daš, moraš da udariš pesticom ovaj zid, da to osetimo. A prevoz u Beogradu? Le, i eci, peci, pec može da se otpeva tako da skreneš pažnju. Ti prvenstveno, uvek kažem, u ovom gradu, samo u ovom gradu, o kamoli šire, ima milijardu puta boljih pevača, na primer, od mene, koji pevaju po kafićima za 50-100 evra ili ne pevaju nigde i nikad neće imati nikakvu šansu, zato što nemaju, upravo ovo što govorim, energiju. Ti izgledaš kao da si došla sad sa nekog horskog takmičenja, pevanja, takvu i energiju imaš, tako si se i obukla, što Marija kaže, kao matura. Izvini što te prekidam. I evo, samo za sekundu da skrenemo sa ove teme. Ja sam, ljudi moji, bila po prvi put u svom životu i tek tada mi je postalo jasno šta u stvari Jelena govori vam. Bila sam na Jeleninom nastupu prvi put u svom životu. Prošle nedelje u Beogradu. O da. I sada ne pričam o pevanju. Nema veze. To što sam ti nastupala na koncertima svim živim. Ne, ne, ne. Čekaj, ne možeš da prekidaš. Došla sam da slušam, da gledam, da vidim šta ti to radiš. To je to. Ljudi moji, onaj taj dan, mi smo snimali Zvezde Granda tog dana. Ovde crknemo nakon 150 sati snimanja. Gladni, žedni, vruće nam ovako, onako. Ona je žena došla, počela da peva u pola dva. To je bilo, znači, 15 do 2. U pola dva, 15 do 2, živi čovek, spava realno. Znači, ljudski organizam je low batteries, ono, ne postojiš. Ona bi izašla i kad je krenula tamo da džipa, da skače, da čuda radi, da peva, da se trudi, da se daje, da ti ljudi koji su došli na taj splav apsolutno dobiju ono po što su došli. Tako je. E, to tek je tada stvarno meni postalo, možda njoj nije tog dana bilo niti do pevanja, niti do skakanja, niti do igranja, niti ni do čega. Žena se bre i slomila se. Stvarno. U pola dva ujutru. Pritom drugi blok završavaš u pola pet. Do u pola pet nisam ni zašta, bre, neću ni da te gledam, neću ni da te slušam. Tako da, u tom smislu tek sada zaista razumem kada ona kaže kidaj ovo ono.
Sad mi je to jasno. A znaš zašto? Da, jasno mi je šta znači to. Do sad sam mislila da je potpuno luda. Mislim, i dalje mislim. Ali sada kada vidim šta ona radi, sada mi je to jasno. Eto, to je ne, to. Pardon. Ja jesam potpuno luda, ali ludi za ovaj posao su upravo takvi stvoreni i rođeni. Ja mogu majka da ti budem. Ti imaš 20 godina. Ako ja mogu, ti moraš. Pogotovo što je od ovih par minuta tebi tvoja životna šansa možda prošla kroz ruke ili ćeš je imati i sad tako dalje. Moraš da kidaš i moraš da se boriš. Ne možeš da izgledaš i da imaš energiju kao da si na maloj maturi, ali da si od onih devojčica koje niko ne gleda. Znaš, to si ti upravo pokazao. Gospodine mentore, čuo sam sve, prema tome ti si joj mentor. Sve ovo da akceptiraš od mojih kolega, jer zaista je tako. Ja nisam htio da pričam ja zato što ostaješ sa mnom da radimo. Meni je, bit će zadovoljstvo i mislim da ćeš ti daleko dogurat, samo naravno pod uslovom da poslušaš sve ovo što su oni rekli, zaista je tako, i zajedno ćemo da biramo pjesme one koje te budu odgovarale. Hvala puno, slažem se sa svima. Hvala puno. Hvala na ovim rečima, hvala što si bila tu.